Bazen Bog'da majte ti je nešto te očuvali. Ti je roditelji su nagradni. Što su te očuvali, ti je roditelji su nagradni. I ne znaju što imaju dete. Nemoj da plačeš, eto ja sam došla ponovo kod tebe. Jel važi? Dobar dan. Dobar dan. Evo smo kod bake Ljubinke u njenom novom domu. Došli smo da je obiđemo i da joj uručimo novac koji je poslala jedna divna žena iz inostranstva. To je tvoje. Hvala. Nek bude živa i zdrava, večna. Večno, ja se zahvalujem svima pa i njuma, i svim televizijama, i svim donatorima, i svim dobrim ljudima, svi koji ima dušu i srce, hvala. A i da se pojavi, da mi dođe, da me obiđe, ne sad da mi pošalje. Da, mi ćemo da te obilazimo, ništa ti nemoj da brineš. Jel dobro tebi ovde sad, kako ti je? Ba viš da je toplo, ovdje kako nema vatre, tamo je ladno. Znači toplo ti je, to je najbitnije. A i čisto lepo. Da. I čisto lepo je. Može. E, tako. A Marka nismo pozdravili. Ajde da pozdravimo, kog želiš ti pozdravi slobodno. Pa želim da pozdravim koji mi je uručio novac. Ko da zna, ko da su manđeli rekli, sletili sa neba i kaže, preporuči na tu samu žensku, bez nikova, bez roditelja, bez zaštitu. Ti si kao rekla da si moja čerka, a ja kažem da nisam te rodila, ali ja hoću ovako da te zovem da si mi čerka. Baš, dogovoreno. Ja sam tvoja čerka. Ja se poštujem, hoću da si mi čerka, ako te druga majka rodila. Jeste. Pa pozovi tvoju mamu i tatu, nek dođu kod mene. I ti da mi dođe. Ne sam si mi došla, sine. Nego da mi uvijek dođeš. Hoću. Dok sam živio. Bolje sa života nam vidu da si mi donela sine, moj mili. Znači da čuvaš cveće? Pa čuvat ću ga, sine. Dobro. Ona sve tako da sedi. Pa možeš malo vode da mu sipaš ponekad. Sveže? Da. Da ne uvene. Jel važi? A jel misliš ti na mene? Ma ja se pokušavam, sine, da te zovu svaki minut. Razumiješ me kad mi je teško? Pa i kad onako, da te pitam kad će dođeš. Ali ne mogu, sine, zato što ti nisi samo kod mene, ti si kod druge. Da, ali ja mislim da tebe svaki dan. Ti si u gužvu, ne znam kad imaš pauza. Pa da te pozovem, sine. Imam, ja sam uvek slobodna, uvek možeš da me zoveš, slobodno. I ja ću tebe da zovem. I kad si me pozvala, ja sam ti videla broj. Čekaj, sad ne mogu te, plakala sam, ne mogu da ti kažem broj. Čekaj, kroz. Jel znaš moj broj? Pa na pamet, ali ja sad ne mogu, mnogo stres i nisam jela od ujutro lepo. Evo, sad ćemo da jedemo zajedno. 0, 6, pa 5. Da? Pa... 5? 5. A zadnji znam 19. Jeste. A između njega je 7 pa 6 pa 7. Jeste, bravo. Ali znaješ ga, sve kada ti kažem, mnogo su u depresiju, moj mozak i optereti se mozak i dobiju zapalenje i odmah piju tabletu. Dobro, ja ću da te zovem, ne brini. Ajde, prvo ćemo da jedemo pa idemo, a može? Može. Jel može ovo? Može. Dosta nam je. Dosta? Ovdje smo posle da ostavimo. Dosta je, pomalo je. Dobro, dobro. Ja da želu da se mi ostruje mi. Dobro.
Ajde, budi dobro i nemoj ništa da brineš, jel važi? Važi. Neće, neće, to su moje kolege. Ne, ne ubija, nego ubijaš od te pasinje. Neće, neće. Ili izvestiš u policiju da te samo navedu. I ja da se našminkam, sine. Odrepali se. Šminkam. Odrepali se, mame. Odrepali se, sine. Dobro, drugi put ćemo da idemo kako smo se dogovorile i da se šminkamo i kod frizera i da kupimo novu garderobu, samo kad ti budeš mogla, jel važi? Dogovoreno. Važi. Pa kada ti ideš su muka mi. Ja ću ponovo da dođem. Jel važi? Važi, ali vas osjetim u srce. Ne volim da sam tužna. Znam da će mi dođeš. Nego tako se osjećam, tako mi duša. Nemoj da budeš tužna. Ja ću ponovo da dođem. Ti znaš to. Jel da? Ne. Ajde.